Da. Hajde ljudi da pokušamo to ponovo. Da vidimo da li će ovo sada da uspe. To što stvarno ima da poludim ako ovo ne uspe. Iskočim tu sam na to. Ajde da igramo na... Border Desert. Uzet ću revolver. Shvaćaš? Evo! Nema ga. Pičko, ajde, izlazi. Izlazi ako si muško, bre. Pede. I šta je tebi lepo, bre? A to za moj kanal. Ovako je naša, samo bez veze pričaš sve tvoje gluposti. Sebi je lape nekino se gleda. Pa ćemo ovdje, ko se ne može nešto da... To se ti mi je bug, to mi je ovo sam ti stvari. Ono, gledajte mi nije. Ati mater, ti se tu kriješ. Pa da, teroristi vidim. Ti ne vidiš za teroriste? Oprosti, bre. Ali ja sam terorista. Jedan terorista za ovih terorista. Jebim te. Što ovo ima puške? Ovo nema ni pušku, bre. Ovo nema ni ljudski pištolj. Ja makar imam nešto. Evo bre, gdje se tu zakuca. Pička jedna mala. Ja ne tebi jer vi moji imaju barem malo mozga. Daj ću da uzmem sponč. Doviđenja. Stavi sviđa.
Jer. Tvoja omiljena pult izgleda da nema ni mozak. Lazare, ajde ako pobedimo u rundu, ja tebe mogu da posmijem da vidimo za 1 minut. Ako ne uspijem, ti samo meni za minut. Može? A to tek posle. Još. Da, snajper ko snajper. Ajde bre. Evo. Zašto ti ide? Mrš! Ovo je puška sranja. Vuk ti se sakrio ko pičkica, samo znaš. I uvijek ti zadnji ostane. Tako da... pa pobedio sam rundu, onda... Poslije zebam. A za to nisam mogu.